U City klubu ide jedna nova onako latino pesma, pa svi dignite pored malih ekrana da malo zaigramo, jer dolazi ko? Ne znam. Naravno, Karamela je malo pre pogrešio, nije bilo dugo, ali ona je sada sa nama ovde u studiju, zove se Leontina. Izvolite, veliki aplauz. Može ovako, Leontinici, izvoli. Specijalno za novogodišnju noć i specijalno za nas ovde u City klubu, zbog toga što smo sjajni prijatelji. Peva jednu novu pesmu, Leontinice, kako si? Ja sam dobro. Jel mi nisi ostavio karmin sad? Ne, nisam, moje onako bezbojan, roze je više. Pa roze je. I tvoj se nešto potrošio. Jel? Da, a i prljava su ti kolena, ja se izvinjavam. A sve je ovaj... A sve u cilju dobre zabave i dobrog provoda večeras. Naravno, ja moram samo da kažem da ovaj... Ja moram da dođem kod nje. Pa gde si ti? Majka i čerka. Samo da se vidi da nismo toliko slični kao što ljudi misle. Čekaj, moram samo da pitam Karamelu da li je iznenađen. Izvini, jesi iznenađen što je Leontina tu? Ja ne znam vašu estradu, ja sam iz Zagreba. O, divno, samo ste mutirali nešto večeras, počele su ovo da... Pa mi smo iz istog grada. A, jesu, o, dobrovečer. Dobrovečer. Nešto nas ipak spaja. Leontina, šta ima novo? Nova ploča, nova pesma, novi garderoba. A novi muzički stil i novi muzički pravac, kad si ti u pitanju? Pa dobro, reklo bi se da je muzički pravac... Kako je nešto onako malo, a? Pa tako, a moraš da igraš sad dok ja budem pevala. Pa ja ću onako sa strane. A ja provalim da imaš i nove cipele. Provali, ali nije kavali, to je ono što je bitno. Samo da kažemo kako se zove pesma. Pa kavali ne radi ovako ne. Dugo, dugo. Dugo te nije bilo, stvarno. Dugo me nije bilo, tako se zove moja pesma, dugo. Hoćemo čestitati novu godinu svim gledaocima? Naravno. Kako? Slatko. Da im bude mnogo srećno, da konačno prestanu sve mržnje, ne samo na nekom ono globalnom nivou, nego i kod nas samih, i da ljubav konačno zavlada i vama, dragi moji Sitijevci. Dobro je što nisi rekla procveta, jer bi te opet optužili. Pa ne, znam da se vas dvoje obično gložite, pogledaj, ne zna ko će da mi preda mikrofon, nisam ja Tito. Ne zna se ko će šešir i ko će kapu da nosi, ne zna se ko je glava kuće. Oda smo zajedno, a ti pevaj dugo, dugo. Ako se setim teksta. Dobro, ako setiš teksta, devojke na noge.